Zajebano izgledaš, alahan. Aaaa. Može, može. Da nas ti voziš, jel? Evo ti kafa prvo, daj da kafu popijem. Ajde, ajde ja vozim. Jah. Što ti piješ, joj vidi što sam se lijepo naslonila ovdje, baš mi je ovako. Ja pijem. Vidi. Svaki dan, baš ti je dobro, da. Ti pozadi, a ja napred, a? Pa, malo mi je neugodno. Što? Pa, ne izgleda to baš fino. Ne, a tebe sad rada, sad sva tam, na soba, i tu. A kakve veze ima, vozimo motor. Pa jest, upravo. Ti to brineš da li ćeš da staneš pozadi? Pa, i malo i tu, a i onaj, da ne upadem, i malo da onaj, zbog ove aerodinamike. Hajde. Da ne budemo hajroval na hiretu. Hajde, ali malo mi je neugodno, hajde. Evo, mama, evo. Dobro. Ubit ću vas. Dobro je, dobro je. Aj. Malo mi je neugodno, djetka. Ja nemam kacige, ne znam. Ostala mi. Ma šta će, aj nek pivim, ja tako raskazala. Aj, gdje letiš polako. Pa čekaj, ja prvi put vazim ovo stan. Ajde. Joj, ovo baš neugodno izgleda. Joj. Djetka! Ovo što si iz toj novčanik, ja zalaham. Joj, pomalo boda, ma šta se drži papa od bura, će mi vjetar bak te ne ubio. Pomalo boda, joj, majko draga, jel unog ženska, Allahu dragi. Ne volim ti ja baš po to ovdje. Šta se spremio? Gdješ dole, ne dole, bak te mazo. Vjetar mi uta buze. Polako vjetar mi usta puše, ne mogu dihat. Masku. Kako masku, bog te ne ubio. Stani, imao kacike ovdje, stani. Boj sad. Sad sam spreman. Evo ga sad. Ajoj, ovo baš neugodno izgleda. Pa šefketa poklopio je, vidi šefketa gore. Kurambo, bog te stvorio. Bog ti ide 250. Dopadje, dopadje. Ne spalo naprijed, pomjer neugodno bi. Gdje ću više, čovječe, ne mogu od ovog... Pa ne znam, idi na guvernale, otkud znam. Pa nije ovo bicikla. A vidi crne tablice, buraz. Koliko ovo furka, jarane. Jedva da Timurija može pročitat tablice od motora. Se dobio srca i će me udat. Ček da se plobam usrkat. Pomalo. Neka te. Spašću. Oj, nešto gubim kontrolu. Nemoj da gubiš. Kontrolu, matenit. Djetka, halo. Igraj se sa sudbinom. Gdje se malo podigri gore. Ne upravi se, ej. Eto. Slika. Jesam, jesam. Ček da sipamo goriva života. Ajde. Vi slike je dobro na Twitteru.
Aj pobjed. Šta je ovo? Pa slika. Vidi ovu sliku, pa ti... Vidi sliku posle te. Čekaj. Auuu. Samo, šta je obdavljeno posle ti? Jel? Pa šta je, šta je, kakva je slika? Jeli? A šta, nemoj me sad držat u neizvjetnosti, ne mogu pustiti rivo. X7, šta je X7? A šta je? Šta je to? Ha! Gdje budu da vidim? Aj, Silvio. Aj, Silvio, pa zato ti me... Ovo ste vi dogovorili, Jessica, ali... Nisam ja, nisam. Sjedan, botu.